Drago mi je što sam danas, evo još jednom, u Novom Sadu, prilično često sam u Novom Sadu. Mnogo stvari radimo zajedno, mnogo zajedničkih projekata i uvek mi je drago kada se vratim ponovo. I ja sam danas, mislim kao i svi mi, pre svega pod utiskom ove vožnje brzim vozom od Beograda do Novog Sada za pola sata, 33 minuta, nešto što zaista pokazuje koliko je Srbija danas drugačija od zemlja od one Srbije koju smo imali pre samo 8, 9 ili 10 godina. I čini mi se da mi je danas stvarno najlepši dan od kada se bavim politikom, od kada sam ušla u vladu Republike Srbije kao ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu u vladu tadašnjeg premijera Aleksandra Vučića, današnjeg predsednika.